Sad neće ni jedan ratni vojni da mi zameri da vam se zahvalim za ovo. Jedini koji ste se setili. Svake godine Vlada Republike Srbije i Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja odvoji 15 milijardi 269 miliona i 800 hiljada za sva ona davanja na koja imaju pravo i sa punim pravom mogu da računaju naši pripadnici naše boračke populacije. Njih je sa njihovim porodicama oko 30 600 korisnika, a od ovog broja 11 680 njih su ratni invalidi. Država želi da bude uz njih i država se trudi da svako davanje bude tačno, da se ni slučajno ne smanjuje i da se isplaćuje u dan i u sat. Imali smo jedno kašnjenje, to je za dodatak za nezaposlenost koji dobiju samo najteži invalidi od prve do četvrte kategorije i u ovom periodu od godinu i po dana koliko ovo ministarstvo radi u ovom sastavu, uspeli smo da nadoknadimo kašnjenje od 2006. godine do 2013. godine, a nadam se da ćemo i do aprila meseca postići da nemamo ni jedan jedini dinar kašnjenja ni ovog prava. Država vodi računa o svim ovim ljudima. I ono što je možda važnije čak i od novca, koji nije beznačajni, kao što vidite, nije ni mali. Mi volimo ove ljude. Ovo su ljudi zbog kojih i ova država postoji. Da nije bilo njih, da nije bilo njihove borbe, da nije bilo njihovih rana, da nije bilo njihove spremnosti da žrtvuju svoje zdravlje, svoju mladost, svoje živote, ova država ne bi mogla da bude ovakva kakva jeste. Teško da bi se zvala ovako kako se zove, teško da bismo mi mogli za sebe da kažemo da smo slobodni ljudi. Ovi ljudi su garant naše slobode i kako se mi budemo ponašali prema njima, kako se ova generacija bude ponašala prema onima koji stvorili ovu državu, možemo slobodno računati da se tako jednog dana neke buduće generacije ponašati prema nama. U tradiciji srpskog naroda je da vodi računa o svom ratniku. Umeo je srpski narod da ne bude dovoljno zahvalan, ali nikada nije zaboravio da prvom prilikom ispravi i što je pogrešio i da svakom prilikom pokaže koliko mu je stalo do onih koji su mu zemlje čuvali, koji su je branili i bez kojih ne bi bilo ni nje. Mi živimo za to da ne bude rata. I ovi ljudi su najveći borci za mirovnu politiku. Ljudi koji znaju šta je rat, najbolje znaju da do njega ne sme doći. Ali oni nisu odbili poziv svoje domovine i na nama je da to poštujemo, jer ako to mi ne budemo cenili i pamtili, kako će neko sutra, ako tog sutra ikada dođe, a molimo se i radimo i borimo se da tog sutra nikada ne dođe, kako će onda sutra se neko odazvati pozivu svoje domovine?